Od kad se u opštini Šid počelo voditi računa da se u objekte iz nadležnosti lokalne samouprave uvede energetska efikasnost? Od 2012. naša vlada je počela da donosi ozbiljnije zakonske mere, da uvodi ISO standarde, pa na osnovu toga i da definiše obveznike energetskog menadžmenta na teritoriji Srbije, a između ostalih obveznika nalazi se i svaka jedinica lokalne samouprave čiji broj stanovnika prelazi 20.000 stanovnika. Dolaze naravno u obzir i veliki potrošači, to su neke industrijski neki kompleksi gde se odvija neki proces koji koristi veliku količinu energije. Postoje i neki drugi potrošači i važno je i ušteda na nivou energetske efikasnosti zgrada. To je važno i za jedinicu lokalne samouprave, a i za uštedu energije na nivou Srbije. Vi ste obišli objekte koji su u nadležnosti lokalne samouprave i šta možete reći kad je u pitanju energetska efikasnost, u kakvom su oni stanju? Iskreno da kažem, ja sam uspela delimično da obiđem, znači jedan broj objekata, jedan broj nisam uspela, ali naravno došla sam do adekvatnih podataka, validnih o tim objektima. Moja inače dužnost je bila da definišem koji su sve to objekti, obveznici, odnosno korisnici budžeta naše jedinice lokalne samouprave, znači to su uglavnom bila neka javna preduzeća, javne ustanove, pa čak i neki domovi zdravlja, neki drugi objekti, gde delimično u financijama učestvuju možda i neka ministarstva, ministarstvo prosvete, ministarstvo zdravlja i šta ja znam, ali jedan deo troškova snosi naša lokalna samouprava. Morala sam da definišem, znači, otprilike šta se tamo dešava, o kakvoj se to vrsti objekata radi, da definišem kvadrature objekata, da definišem grejna tela, način grejanja, energente, kotlarnice i tako dalje. Tako da sam sad trenutno u fazi dopune. Jedan deo svih tih poslova je počelo da radi mašinski fakultet ovlašćeno od Ministarstva energetike i tu se, ako sam dobro obaveštena, uključila naša opština negde 2000 prošle godine i održali su sa mašinskog fakulteta jednu obuku. Nije baš bilo možda dovoljno jasno rečeno kako, o čemu se tu tačno radi, ali su pozvani bili predstavnici javnih preduzeća, javnih ustanova, do duše videla sam samo nekih desetak ljudi, a ima ih daleko više. I to je neki prvi, to je neki bio početak i mog uključenja u ceo taj posao, a i aktivnije grada u našoj opštini na celoj toj energetskoj efikasnosti. Kolike su uštede u objektima u kojima se primeni prilikom njihove sanacije ili rekonstrukcije princip energetske efikasnosti? Pa, znate kako, stanje naših objekata, naročito objekata o kojima brine lokalna samouprava, a zaista ja ću napomenuti, znači odnosi se na javnu rasvetu kompletno cele naše opštine, na taj sektor. Znači, tu bi se mogla svakako postići, pazite, svi ti zahvati koji bi se radili u svakom slučaju imaju neku svoju cenu. Pitanje je samo u kojoj meri, znači, moj zadatak i zadatak uopšte obveznika SEMA je da na neki način predstave neke objekte, prepoznaju neke objekte gde bi se za početak, znači, mogla ostvariti određena ušteda, a zakon je regulisao da se na nivou godine ostvaruje 1% makar uštede i za celu lokalnu samoupravu, znači na nivou svih tih objekata, sad koji će to objekti biti, to će komplet neki tim određivati, ja ću inicirati neke projekte na kojima bi se možda trebalo raditi. Znači,
ta ušteda zvuči da je mala, 1%, ali kroz vrlo, vrlo jedan složen proces analize može se doći do prvo, znači šta je bitno, da ne budu skupa rešenja. Postoje vrlo kvalitetna rešenja, ali vrlo skupa rešenja. Pa onda radi se o tome i da se dobro proceni kroz koji period, ako se i uđe u neko skupo rešenje, taj projekat mora praktično isplatiti. Znači, jedan niz, vrlo je kompleksna cela ta problematika, tako da vrlo je teško reći, znate, za konkretan objekat mi možemo reći zamena prozora, jeste, uštedećemo određenu energiju ako zamenimo stare dotrajale prozore nekim kvalitetnim, izolovanim, ako stavimo demit fasade. Znači, to su vam one najosnovnije neke, najosnovniji načini uštede, znači promjena sistema grejanja, energenta, recimo da to bude eventualno neka bio, odnosno neka masa, neka biomasa, to nije više neki ogrev, recimo tipa ugalj, gas, lož ulje, to su vam u ovom momentu najskuplji po ekologiju i po, recimo, budućnost i ako ćemo vizionarski da kažemo, mi smo u obavezi da našoj deci u budućnosti ostavimo što više tih prirodnih izvora neobnovljivih, a ne da ih sada potrošimo. Hvala vam na razgovor.